Prekogranični program saradnje Mađarske i Srbije pod nazivom Droge ne poznaju granice na sredini je realizacije, što je bio povod da glavni saradnici projekta održe danas konferenciju za medije. Realizatori projekta su Gradska fondacija mentalne higijene Expecto, a iz Mađarske Centar za socijalni rad HomoHat iz Moraholma. Pre svega što nam je veoma značajno bilo da jedan tim stručnjaka iz Subotice, 20 ljudi, mogli su da u jednu dnevnu stručnu posetu odu u Županiju Čongrad i naši partneri su nam dozvolili, pokazali njihove najznačajnije institucije rada, lečenja, rehabilitacije i prevencije. Obilazak je bilo u dnevni boravak u Moraholmu za zavisnike. S druge strane, bili smo u Omladinskom centru za rehabilitaciju i lečenje Farkašinske Terezije u Segedinu i u fondaciju Kijut. I stvarno smo stvarale jako dobre kontakte, čuli jako interesantne stvari i nešto slične onima koje se tu ostvaruju u Subotici i naravno sasvim nešto i drugačije kako oni rade i na koji način oni se pristupaju sa ovom problemom. Isto takva jedna poseta jednodnevna bila je i tu kod nas. Prošle nedelje su bili stručnjaci Županije Mađarske, Čongrade, izvinjavam se, bili poseti tu u Subotici, obišli su Expecto, obišli su Klub 21 ili poznatije kao Mesečina fondaciju i bili smo u rehabilitacionom centru Hosana. Mislim da je bilo veoma dragoceno i za njih da vide otprilike šta sve nudimo mi tu radi rešenja ovog problema ili kakvim programima radimo na prevenciji. Značaj projekta potvrđuje spisak saradnika na kojem se nalaze Dom zdravlja, patronažna služba, savjetovalište za mlade, Klub Mesečina, Zavod za javno zdravlje, Zajednica Hosana, Caritas, Crveni krst, Dnevni centar, Centar za socijalni rad. Ezért is örültünk nagyon ennek a pályázati lehetőségnek, hogy még több tapasztalatra tehetünk szert, hogyha mi együtt valósítjuk meg ezt a Drog nem ismer határokat című pályázatot, és ezért is örültünk, hogy partner intézménynek választott bennünket az Expecto mentálhigiénés alapítvány. Zato nam je bio veoma dragoceno da ponovo ustupimo jedan evropski projekat Evropske unije i da Expecto nas izabrala kao za partnera i ponudila ovu mogućnost da zajednički apliciramo prema Evropskoj uniji sa projektom Droge ne poznaju granice.